Slalom из СНИ. Девитанска сезона за Панфича, за саду иде добро. Пут шут за Панфича. Sada vodi. Ajmo ovako, pakujemo polako klasu 2. 206. Da dođe do autnice. Đorđe Bakić. Moramo se postaviti u predstavu. Idu koji vozi drugu vožnju, zamolio bi. Pršić Ford Puma 301 i Jovan Milovanović. Okret Sara Dalibor ima blago odstvo. Izlazak iz Eskrenine. Dalibor je prvi na okretu. Za sada bolji za Dalibora.